Kakve su nove informacije o ovoj dojavi o bombi? Dobro jutro, drage kolege. Tako, mi se nalazimo u ulici Veljka Dugoševića ovde na Zvezdari. U pitanju je srednja medicinska škola, kao što vidite. Jutros u 7:10 je dobijen mail sa lažnom dojavom. To nam je najnovija informacija koju smo upravo saznali. Dakle, kolege u školi su dobile mail da se radi o bombi. Nakon toga pristigla deca koje su tu bila. Rečeno im je da se odalje od škole. Oni su izašli ispred dvorišta, takođe i direktorka. Tu su bili neko vreme. Dve policijske patrole su odmah stigle, kasnije i dva policijska kombija. Oni su vršili istragu do bukvalno pre nekih 10 minuta kada smo i saznali da se radi o lažnoj dojavi o bombi. Uspela sam da razgovaram i sa nekoliko profesora ove škole. Oni kažu da im se prvi put ovako nešto dešava, da ranije nisu imali ovakvih dojava, a takođe smo ih pitali za izjavu, međutim kažu da nemaju trenutno odobrenje za to. Takođe smo pokušali da razgovaramo i sa direktorkom škole koja je rekla da za sada ne može ništa da govori. Dakle, ova deca nisu na raspustu, škola najnormalnije radi i nakon sat vremena oni su se vratili svojim školskim obavezama. Mi ćemo ostati ovde još neki minut, ali evo da ponovim još jednom, radi se o lažnoj dojavi o bombi.